Paš, brate, Pogotovo baš kad ono sa što Arom još traži. streamam od 6. Od 6 sa Arom do 8. Od 8 do 2 streamam kod sebe, do 3. I buraz, u 3 završim stream. Care, izdrkam na kompjuteru još sad, dva tu sjedim, nešto završim, 5-6, zaspeš, ustaneš sutra dan u 3. Ustaneš u 3, odeš, izađeš, popiješ kavu, odeš, nešto pojedeš i moraš u 6 već pal stream. Osim etak je subota, završiš lagano petak. Jedino vikend je drugačija priča kad ne strijam, ali to je jedino problem što se napijem ko stoka, da. Druže, naš ono. Više kave popije vikendom, nego radi dan. Znači, streamanje nije dobro.